Dobro, deco, danas ćemo da učimo o struji. Da li neko zna od vas kako dobijamo struju? Znam ja, učiteljice, znam ja! Ja! Izvoli, Perica. Iz zoološkog vrta, učiteljice. Iz zoološkog vrta? Pa ti si, Perica, nešto pogrešio? Nisam, učiteljice. Evo, pre neko veče nestala struja. I onda je tata rekao, vidi, majmuni opet isključili.